Ili bre, šta radi ovo? Šta radi za jebava? To uvek radi, dekoncentriše. Jebem te u nogu, vi. I sto put sam mu rekao, što zapinješ ko Sivonja? Penal se plasira, burazir. Dobro, sad je bar pogodio prečku. Treći put će i Bog malo da mu pomogne, valjda, ko svakoj budali. Znaš šta, ja njemu nikad ne dam da šutira penal. To mu je slaba tačka. Ovaj baš dobar u penalima. Jedino to i zna da radi, za drugo i nije. Pa stani malo na tu loptu, izbroj do 10, do 20, ako treba, smiri se, idi u... Sad će se uvjeti za glavu. Pa za cipelu. Tako. I sad će malo da kopa. Sad će Buradiru da je šutnje nebo u podoblaki. Ma iznervirao se Buradiru, ima slabe živce. Ovaj Brando izgleda jaki. Pa taj nema živce, zato je on i predložio penal. Ajde. To je nebo u podoblaki. 0-0, stvarno. Ma, znam, ali dečko se istuširao, opustili mu se mišići, oladio se, razumiš? Opasan, mali. Opasan. Bezobrazan, drzak, nedisciplinovan i krivično je odgovaran. Moj ti je savjet, eskiviraj ga. Jeste videli? Pomerao se s gol linije. Ne seri, bre. Sklanji mi se s očima. A sa ovim se nećeš osrećiti. Ovo je tvoje. A ovo je moje. Ja sam u hotelu Jugoslavija, potražen je sutra u 6. Si.